I dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja, druga epizoda. I ajmo ljudi da završimo ovo, da nam ne upadaju creeperi. I da ljudi, još malo, kupujem joystick. E da, ljudi, u ovoj epizodi sam planirao da idem u rudnik. I ajmo ljudi, mi da idemo u rudnik. Ajmo. Ponećemo ujebo. Ovo nije dobro. Ovo nije dobro ljudi. Nemamo ugalj, jao kukuljava. I samo nađemo mi ugalj. Ako nađemo neku pećinu. Jao, ne znam, nećemo kopati ljudi. Jao, ljudi. Gdje ćemo da kopamo? Ja, ljudi! Piramida! I šta je to već? Trčeva je tu nekakav kućica. Ljudi, tu je selo! Selo, ljudi! Našli smo u drugoj epizodi, mislim da ćemo u ovoj epizodi ići po hranu. I možda su i neki ugalj. Ukradit ćemo im nešto. A da vidimo šta im je ovo? Bože. Jeste, ovo im je nešto. A, ovo nije ništa posebno. I da vidimo šta imaju. Ovdje, i mogu vi da im pokupimo baklje. Eto, sad su skroz u mraku. Ne. Dobro, tu nema ničega. Ovdje ima nečega. Ne bi bilo tako osvetljeno. Ovo je... E, ovo ljudi se meni sviđa. Ajmo da uzmemo malo pšenice. I evo je šangerika u... Dobro, ovo smo već ekstra našli. Dobro ljudi. Šta? Šta je ovo ljudi? Vidite ljudi. Našli smo... Ovo je... Odakle smo... A mi su došli ovamo. Tu došli. Mislim da jesmo. Mislim. Jesmo. Ono... nadalje. Ljudi. Ovaj Minecraft. Ova epizoda će sada trajati najmanje... Koliko će trajati ova epizoda? Pa evo reći ću. Evo ljudi. Igrao sam slučajno na ovom. Na Oxygenima zombija. Evo igramo na easy. Samo skupimo malo drva. Ljudi, planiram tamo na ovom nešto da napravim. Ajde, ne znam šta. Malo da idem u kuću. Ajde, pojdemo brzo šangaripu. Ajmo. Razbijaj ovo. Tako. I zatvoramo ovo. Eto. Tako. I sad ovo popunjavamo. Naravno.
Eto ljudi, napravit ćemo ovdje jednu pećinicu i ajmo mi u rudnik. Samo, tako. Idemo u rudnik ljudi. Napravimo još jedan kramp. I ajmo. Ljudi. U rudnik. Ovo nek mi bude ovako. Ovako nek bude. I ajmo ljudi, krećemo od kuće. Krećemo. Idemo u rudnik. Idemo, pesak. Ja mrzim pesak. Znate koja me ovo fora? Ovako i onda samo ovo. Sad nam ovo će nam trebati za put. Koliko je ovaj pesak. Prokut je pesak. Ajmo ljudi. Evo ga, stigli smo na moju kartu kamena. Sigurno vi sad vi ništa ne vidite. Evo. Upajmo se kao ping ping. Ajmo. Dalje. Vidio sam da imam dva subscribera i tako sam ponosan na to. Hvala ljudi puno i voleo bi da mi... Ugalj ekstra. I voleo bi tako i da mi... tako nastavite da mi subscribe-ujete i te stvari. Da. A ovo nam je čisto ono skupim ugalj, metal i to je to. Aj samo da vidimo da koliko ćemo da ovoga dobiti. 5. Pokazat ću vam kada je bok izgleda. Već ste ga vidjeli. Aj pokazat ću vam ga. Ovdje. Dan je skoro. Aj skupit ćemo taj ugalj. Šta ga ima. A u sljedećoj epizodi ćemo da idemo sljedeća epizoda u Minecraftu, pravimo kuću, završamo kuću. Ja ću to tad, neću ništa da radim. Ajmo gore. Evo, skupili smo nešto uglja. Ekstra. Sad ću vam. Sunce mu poljubim. Nemoj da pucaš. Hvala Creeperu. Ovo nam je baš trebalo. Dobro. Ajmo ovo sve da popunimo. Ovo ekstra. Evo vidite kako izgleda taj blok. Još 2 nam treba. Evo ga. Sad imam 21. Napravit ćemo vrata. Evo, meni se blok jako sviđa. I ajmo se nemamo više toga. Ljudi, u stvari, to ćemo za kraj. Ajmo mi, ljudi. Pa, ljudi, ovdje mi se ne sviđa. Ova kuća primjena. Za sada.
uje. Hrana mi se troši brzo. Nećemo polako. Dobijemo kravu. Raspuvamo meso. Dođe krava. Dobro. Ajmo idemo na ovome krave i mislim da idemo tamo. Ajde ubijemo sve ove krave. I ajmo ljudi. Ajmo ubijemo ove krave. Da vidimo koliko ćemo dobiti mjesa. Da, i vrlo uskoro ćemo biti za 2-3 dana. Kupit ćemo da će jedan moj drug snimati sa mnom. Nekad on, nekad onaj moj drug. Vidjet ćete. To će biti uskoro. Budimo ugljen. Ajde potrčemo malo ljudi. Da imamo što tamo ima. Možda ima nešto. Jo, vidi ovce! Ekstra! Našli smo i ovce. Samo nam treba 3 vune. Da nam je dala. Dala nam je. Evo još jedna. Evo ekstra ljudi. Ljudi još malo. Ćemo da završimo klip. Ne znam, evo sve odgovorit ću vam još, evo, još 5 minuta. I ne znam da li, pa negdje ćemo ići, ali ovako će primjena i idemo kući. Ajde pokušamo home, a ne možemo. Evo, ajmo da ćemo završiti ljudi epizoda. Evo, sad ćemo da tamo ćemo se ispustiti. U sunčiti koju ubiju. Evo ovdje. I to ljudi, to vidimo se mi u sljedećoj epizodi. Pozdrav ljudi i vidimo se ljudi u sljedećoj epizodi. Vidimo se ljudi, pozdrav. Ćao. Ćao, ćao. Pozdrav ljudi, ćao.